Unit 9. Daily Routine. Tipičan dan. Tipičan dan Stevea Bonda. Steve ustaje rano oko 6 sati. Tušira se, oblači se i onda sprema doručak. On obično doručkuje jaja, hleb i puter ili jogurt. Steve pije šolju kafe bez šećera i bez mlijeka. Nekada pije 2 šolje kafe i čita novine. Steve ide na posao oko 7:30. On radi od 8 ujutro do 5 poslijepodne. Obično Steve ima mnogo posla. On telefonira, čita dokumenta, ima sastanke. On ima pauzu za ručak u 12:30. Na pauzi je od 12:30 do 12:30. Često ruča u restoranu blizu firme. To je prijatan, mali restoran gdje Steve jede domaću supu, špagete ili sendvič. Obično pije čašu kisele vode ili čašu soka. Nekada Steve ide u prodavnicu da kupi sendvič. Onda jede sendvič u kancelariji. Posle posla Steve ide kući. Kod kuće radi na kompjuteru ili uči srpski jezik. Nekada ide u park ili u kupovinu. Uveče sprema večeru ili ide na večeru u restoran. Posle večere Steve se odmara, čita knjigu, sluša muziku. Ide da spava kasno, oko 11 sati.